Ja se zovem Draško Vasiljević iz Herceg Novog i ja sam negde prošle godine u jesen došao do web sajta Brane i upoznao se s ovim sistemom za ventilaciju i provedravanje. Tako sam i kontaktirao Aleksandra, koji je vrlo brzo došao, ustanovio šta meni treba. Naime, ja sam imao problem sa vlagom i ustajalim vazduhom u mojim prostorijama. Aleksandar je došao i ugradio mi je tri prane na tri različite prostorije i ja taj problem više nemam. Evo, posle godinu dana potpuno sam zadovoljan sa svim kako je to urađeno i upravo radimo prvi servis, godišnji servis koji je pokazao da je sve i dalje u redu, samo je sistem očišćen. I ja to preporučujem svakom koji ima problem ustajalog vazduha, vlage ili sličnih problema u svojim stanovima i drugim prostorijama. Hvala vam. Hvala puno, prijetno.